Poštovani gledalci, pratite centralne vesti televizije Viminacijum za utorak 23. maj. Ja sam Ivona Bročeta. Ministar energetike Dragan Antić u Ostrovu. Podeljena autosedišta za bebe. Vreme sutra promenljivo oblačno i svežije, vreme slično današnjem. U naselju Ostrovo kod Kostolca počelo je sa radom postrojenje za proizvodnju i veleprodaju komprimovanog prirodnog gasa sa godišnjim kapacitetom od 10.000 tona. Postrojenje su u rad pustili generalni direktor NIS-a Kiril Trudenjev i ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić uz prisustvo ruskog ambasadora Aleksandra Čepurina i gradonačelnika grada Požarevca Baneta Spasovića. Generalni direktor NIS-a Kiril Tjurdenjev i ministar rudarstva i energetike u vladi Republike Srbije Aleksandar Antić svečano su danas pustili u rad NIS-ovo postrojenje za proizvodnju i veleprodaju prirodnog komprimovanog gasa na gasnom polju Ostrova. Ukupna vrednost ove investicije, izgradnje sabirno-gasne stanice i postrojenja za proizvodnju komprimovanog prirodnog gasa iznosi 400 miliona dinara, a završena je u martu ove godine. Vaša ekscelencijo, gospodine ministre, gospodine gradonačelniče, predstavnici medija, uvažene kolege, dragi gosti. Geslo naše kompanije je budućnost na delu. Naše cilj je da stvaramo budućnost. Danas možemo da vidimo i kako budućnost izgleda. Komprimirani prirodni gas je svakako gorivo budućnosti. Možemo da zameni benzin, dizel i tečni naftni gas. Uz najmanju emisiju štetnih gasova. Smatra se da je ekološki najčistije. Već od 2014. godine, kada smo otvorili postrojenje Palić, NIS proizvodi i prodaje komprimirani prirodni gas. Tako ispunjavamo dva cilja. Poštujemo zahteve tržišta za alternativnimi i povoljnimi gorivama i podstičemo odgovorima prema životnoj sredini. Postrojenje Ostrova, koje danas otvaramo po planu, će proizvoditi oko 25 tona komprimiranog prirodnog gasa. Da biste imali sliku koliko je to samo sa jednodnevnom proizvodnom, prosečen automobil mogu bi da pređe pola miliona kilometara. Snagom kvalitetnih i savremenih goriva mi planiramo da stignemo još dalje. Hvala vam što ste sa nama na početku jednog važnog poslovnog poduhvata. Siguran sam da će Ostrova značiti dosta i za privredu generalno. Dozvolite mi i da mojim kolegami koji je ovdje raditi poželim uspeh i sreću i da svima zahvalim što smo od istraživanja došli do cilja. Srećan rad, Ostrova. Dragi prijatelji, očigledno smo gospodin Tjurdenjev i ja imali istu pripremu za ove događaje, tako da ne može ni govor, ne bude mnogo me različit. Pre svega bih njemu čestitao, ovaj prvi put da ga čujem da drži govor na srpskom jeziku i hvala je na tom naporu i trudu. Kao što želim i da se zahvalim svim ljudima koji su učestvovali u realizaciji ovog projekta i koji su doveli ovaj projekat od ideje do danas, tog trenutka kada ćemo ovaj projekat izuzetno značajan pustiti u rad. Naftna industrija Srbije je izuzetno značajna kompanija za Republiku Srbiju, za vladu Republike Srbije i mi posebnu pažnju posvećujemo njenom daljem razvoju i očekujemo da nastavi da bude lider u svojoj oblasti i da naravno bude jedan od najstabilnijih elemenata naše privrede i ukupne ekonomije. S druge strane, tržište gasa se širi, zahtevi potrošača su sve veći. To nekad nije moguće pratiti razvojem kvalitetne infrastrukture koje gas može da dopremi i do industrije i do ostalih potrošača.
I upravo iz tog razloga ovo danas, ovo postrojenje Ostrovo je izuzetno značajno, jer upravo ono predstavlja tu mogućnost da odgovorimo na zahteve industrijskih potrošača bez izgradnje prenosne infrastrukture, odnosno gasovoda. Mi danas možemo sa ovog postrojenja komprimovanim gasom da pokrijemo zahteve privrede u čitavom ovom kraju, počeo od Bambija koji je veliki industrijski potrošač, preko naravno i svih ostalih potrošača. Ja duboko verujem da će sve ovo što vlada Republike Srbije radi, pre svega na privlačenju investicija, otvaranju novih radnih fabrika i novih radnih mesta, značiti i povećene zahteve ukupnog tržišta za gasom kao najznačajnijim energentom. I upravo iz tog razloga je i ovo postrojenje važno, jer ponavljam, može da odgovori na zahteve industrije i tamo gde ne postoji kvalitetna infrastruktura i ne postoje neophodni gasovodi. Plinska boca može da odgovori zahtevima Bambija za njihovu potrošnju za jedan dan i to je najbolji pokazatelj toga koliko je ovo danas važno i značajno. Naravno, pridružujem se oceni da je ovo i ekološki važan projekat, uzimajući obzir da komprimovani gas predstavlja ekološki u ovom trenutku najkvalitetnije, najčistije gorivo, de facto gorivo budućnosti, i verujem da će komprimovani gas imati budućnosti i u tom segmentu i da će sve više ljudi koji imaju ili automobile ili ljudi koji se bave biznisom, transportom, da će koristiti komprimovani gas u sve većoj meri. Još jedan put zahvaljujem se ljudima iz Naftne industrije Srbije na velikom radu i velikoj posvećenosti realizaciji ovog projekta. Naravno, zahvaljujem se i ljudima iz lokalne samouprave iz grada Požarevca koji su dali podršku ovom projektu i sa velikim zadovoljstvom konstatujem da je ovo jedan važan dan za budućnost i Naftne industrije Srbije, ali i čitave Republike Srbije. Hvala vam. Na novo izgrađenom postrojenju planirana je dnevna proizvodnja od 25 tona komprimovanog prirodnog gasa, što na godišnjem nivou iznosi oko 10.000 tona ovog energenta. Poštovani gospodine ministre, dragi prijatelji, gospodine gradonačelniče, господин генеральный директор. Спасибо большое за приглашение на сегодняшнее столь интересное и абсолютно безопасное мероприятие. Хвала лепа на позиву за данное интересное и толико сигурно окупление. Веруем, да? Веруем, да, это сигурно. На самом деле, я считаю, что это, может быть, не самый большой, но очень важный знак в, скажем, экономическом восстановлении, экономическом развитии Сербии. Мислим, да, это, да не это наивече, але веома значен догаджай у экономском препороду Сербии, у экономском развою земли. Вот, НИС сегодня успешная компания. НИС є данас верло успішна компанія. Это он прошел непростое время, непростой путь. Проживав є доста тяжко время, прошел є тяжок путь. Вот, но это путь успеха, путь развития, путь расширения, что, на мой взгляд, что бы там кто ни говорил, абсолютно объективно так. Але то є біо путь успеха, путь развоя, путь раста, ма коби шта рекао, то и било так. Так что в этом году, так сказать, НИС продолжает инвестирование в Сербию. Это инвестирование составит более 200 миллионов евро. И ове године НИС наставля да инвестира у Србију. Ове године ће износити више од 200 миллиона евро. И я думаю, что шаг за шагом они становятся не только крупнейшей сербской компанией, но один из компаний-лидеров на Балканах в регионе.
I mislim da korak po korak NIS postaje ne samo lider ovde u Srbiji, ali i jedna od vodećih kompanija u čitavom regionu. No, tako što poželajem uspeha i NIS-u i srpskoj energetike. Želim uspehe i NIS-u, a i srpskoj energetici. Вот, i dva slova o rusko-srpskih ekonomskih odnosima. I par reči o rusko-srpskim ekonomskim odnosima. Вот, мы пережили пару лет сложностей. Доживели смо пар година потешкоча. Вот, в этом году тенденция изменилась, и мы вновь вступили в фазу увеличения товарообмена, усиления экономического сотрудничества. Але ове године се тенденција променила и опет смо у фази раста, јачане економске сарадње и робне размене. За 4 месяца товарооборот наш увеличился на 15%. У првом квартале ове године робна размена је порасла за 15%. Вот. И на 23% увеличился сербский експорт в Россию. А сербский извоз у Русию се повећао за 23%. Вот, так что перед нашими странами стоят две главные задачи, и они, в общем-то, общие. Наши земли имают два заедничка задатка. Вот, и они общие, да? То су заеднички главные задачи. Вот. И первая задача – это обеспечить безопасность. Первый задаток – это осигуримо безбедность. Вот. И вторая задача – обеспечить социально-экономический рост и улучшать жизнь людей. А другий задаток – это обезбедимо социальный и дружественный развой и да повечамо животные стандарты людей. Вот. И я думаю, что вместе мы это будем делать успешнее. Мислим, да чемо то заедно радити још успешнее. И вклад энергетики в это будет очень значителен. А энергетика имеет ту весьма значимый допринос. Вот. И вклад НИСа, он тоже здесь исключительно важен. Так что пожелаем еще раз успеха этому предприятию, этому городу, компании и энергетике Сербии. Спасибо. Допринос НИСа ту е исто весьма важен. И еще одном пожелаем успеха овой компании, овом граду, а и целой энергетики Сербии. Хвала. Пре свега, желим да поздравим Негову Екселенцију амбасадора Русије, министра енергетике Владе Републике Србије и руководство НИСа, да изразим задовољство што је на оваква инвестиција управо реализована на територији града Пожевца, пуштање ове станице гаса у рад је од великог и инвестиционог значаја и за Републику Србију, а према томе можда још од већег значаја и за локалну привреду i grad Požarac. Ja ću govoriti naravno sa stanovništva lokalne samouprave. Imali smo ovde priliku da upravo dođemo ovim asfaltnim putem koje je izgradila kompanija NIS u dužini preko nekih kilometar puta i naravno da stanovništvo i ova lokalna zajednica ovde u Ostrovu i gradska opština Kostolac je izuzetno zahvalna za jedan ovakav društveno odgovorni potez od kompanije NIS-a. Nadam se da ćemo imati izuzetnu saradnju i u narednom periodu i da poželim dobrodošlicu kompaniji NIS na teritoriju grada Požarevca i želim puno uspeha u daljem radu. Komprimovani prirodni gas se zbog svojih svojstva smatra energetnom budućnosti. Glavni sastojak je metan koji u poređenju sa ostalim derivatima ima najmanji koeficijent emisije CO2, te samim tim doprinosi očuvanju kvaliteta životne sredine i smatra se ekološki čistim gorivom. Sa druge strane, njegovo korišćenje pruža odlične performanse vozilima i ekonomski je isplativo gorivo. Kompromovani prirodni gas se koristi kao energent ili pogonski derivat. Upotrebljava se kao gorivo za grejanje u industriji i domaćinstvu, ali i kao motorno gorivo za motore sa unutrašnjim sagorevanjem. U periodu od 15. do 21. maja na teritoriji policijske uprave u Požarevcu evidentirano je 13 saobraćajnih nezgoda. Jedna osoba je poginula, dve su teže povređene, a šest lakše. U pet saobraćajnih nezgoda pričinjena je manja materijalna šteta. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola zadržano je šest vozača, jedan sa 2,80 promila alkohola u krvi, a policija je podnela 65 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato je 243 prekršajna naloga, uglavnom zbog neprilagođene brzine.
U svečanom salonu gradskog zdanja grada Požarevca podeljena su autosedišta za bebe. Sabor frulaša i dudučara Homoljska frula održan je u subotu 20. maja. Izuzetno lepo vreme, veliki broj posetilaca, izlagača, takmičara i igrača obeležili su dešavanje koje je po sedmi put organizovano u naselju Osanica. Značaj ove manifestacije ogleda se kroz animiranje što većeg broja frulaša iz svih krajeva naše Republike Srbije koji sviraju duduk i frulu. Akcenat je na što većem broju mladih frulaša koji se obučavaju kroz škole frule, samim tim da se ovaj način muzičke tradicije sačuva od zaborava, a i sam instrument frula koji je u tradiciji naših naroda obitovao na ovim terenima da ne nestane, znači, sa modernom muzikom. Okrugli sto kao prateći sadržaj sabora za temu imao svirku na duduku. Pa ove godine na okruglom stolu razgovaramo o dudučarenjima, šta to znači, ko su pravi dudučari, o tehnikama dudučarenja, a na samom takmičenju imat ćemo po prvi put ove godine dve učesnice, odnosno dve takmičarke u ovoj kategoriji. Mislim da je to velika stvar i veliki uspeh i korak napred, jer je ovo način revitalizacije nečega što je skoro u ovom kraju izgubljeno, a predstavlja karakteristični vid negovanja tradicionalne muzike. Centralni deo manifestacije Homoljska frula, kome je prisustvovao i predsjednik opštine Žagubica Safet Pavlović sa saradnicima, bio je defile učesnika glavnom ulicom u naselju. Za goste i domaćine pravi raj, jer su se mogle videti različite nošnje kako domaćih, tako i gostujućih kulturno-umetničkih društava. Kulturno-umetnički program održan je u prostorijama Doma kulture u Osanici, a sabor je otvorenim proglasio predsjednik opštine Žagubica. Želim da u ime lokalne samouprave, moje lično ime, pozdravim sve goste, naravno i domaćine koji su danas ovdje sa nama. Opština Žagubica je postala prepoznatljiva na karti Srbije po mnogo. Prepoznatljiva je i po najvećem broju manifestacija koje organizujemo u toku jedne kalendarske godine. Želja nam je da svako naselje na teritoriji opštine Žagubica ima bar po jednu manifestaciju. To svedoči i republičko priznanje koje je opština Žagubica dobila za najveći broj manifestacija u toku jedne godine. Domaćini znaju, a gosti koji su tu, želim da kažem da je naša opština prepoznatljiva još po mnogo toga. Jedino opština Žagubica ima besplatan prevoz za sve građane. Jedino u opštini našoj je besplatan vrtić. Postali smo prepoznatljivi u očima Vlade Republike Srbije, a to svedoče mnogi radovi koji se izvode na teritoriji naše opštine. Želim da pozdravim i naš žiri i da ih pozovem da večeras odluče i da najbolji pobedi. U to ime proglašavam sedmu manifestaciju Sabor frulaša i dudučara otvoren. Hvala i živim. Program je bio predviđen u dva dela, takmičarski sa oko 30 učesnika i revijalni deo, a žiri je imao nimalo lak zadatak. To je osoben stil sviranja vlaški, mi upravo u prislonici želimo da nam dođu onaj sa juga Srbije da svira
onaj sa juga Srbije da svira stilom koji je karakterističan za jug. Ljudi koji dolaze iz istočne Srbije da neguju vlaški folklor, vlaški melos, da se to čuje u Prislonici. I možda kao ekskluziva za vašu televiziju, dogovorili smo se sa gospodinom Safetom Pavlovićem, predsjednikom opštine, i sa direktorom turističke organizacije Vladom, da Osanica ove godine bude specijalni gost u Prislonici, folklor, i da se predstavi kulturna, turistička i privredna ponuda i Osanice kroz ovaj folklor i kroz ovu svadbu koju smo večeras videli i kompletne opštine Žagubica. I to će biti u saradnji sa Nacionalnim savetom Vlaha Srbije. Bilo je nešto malo manje frulaša nego prošle godine i moramo da priznamo da je u kategoriji odraslih frulaša, u izvornoj kategoriji, bila dosta slaba konkurencija, ali zato je u konkurenciji mladih frulaša od 12 do 16 godina apsolutno dominirala Marina Marić, koja je pokazala zavidan nivo muziciranja i dobila je specijalnu nagradu od maestra Bore Dugića da učestvuje besplatno na Frulaškoj akademiji koju će maestro Bora Dugić voditi u julu mesecu u Rači Kragujevačka. Utiske su iskazali i sveukupni pobednik sabora, najmlađi i najstariji učesnik. Da se prikaže ono što već je zaboravilo. I meni je drago da ljudi oko mene cene to. Jer pazite, to nagrada nije dato zbog nekog novčanog vrednosti, ono vredi sve, ali kažem, više je dato da se pomogne tom čoveku da ima volju da podržava mlade učenike i to sve. Recite mi još samo koliko godina svirate, to mi niste rekli. Pa imam kući jednu floru kad sam je napravio, kad sam čuvao ovce od 14 godina. A ja sam 40. rođen. Svirala sam i prošle godine na saboru Furaša. Recite meni koliko imaš godina? Imam 10 godina. Kaži me, ti se dopada ova nagrada koja se dopada? Dopada mi se. Pa, bila je velika konkurencija, ali isplatilo se da učestvuješ. Kaži mi, kako je svirati frulu, a kako duduk? Pa, iskreno, frula je malo teža. Kažu da je duduk teža, ali meni je frula teža, zato što duduk izbaciš svu energiju sebe, a frulu, ako malo jače duneš, odmah počne da pišti. I onda je lakše da sviraš duduk. A koliko ti godina sviraš? 7. Od 2010. godine. Prvi put sam ovde na saboru svirala. Živora Tomić iz udruženja Frulaša Fluer zahvalio je svima koji su pomogli u organizaciji i istakao da je generalni pokrovitelj sabora Frulaša opština Žagubica. Pre svega, znači, i pored ostalo, zahvalio bih lokalnoj samoupravi na čelu sa predsjednikom opštine Safetom Pavlovićem, koji su izdvojili sredstva kroz projekte za pomoć ove manifestacije, i Nacionalnom savetu Vlaha iz Petrovca na Mlavi, koji je dao skroman doprinos ovoj našoj manifestaciji. Sabor frulaša Homoska frula 2017. godine organizovali su Udruženje frulaša Fluer Osanica i Mesna zajednica Pobeda Osanica, uz suorganizaciju Turističke organizacije opštine Žagubica, Lovačke sekcije Osanica, Kulturno-prosvetnog centra iz Žagubice i Udruženja likovnih umetnika Homolja. Rukotvorine su prikazale Udruženje žena Nezaborav iz Laznice i Vredne Vlajne iz Rudne Glave. Ponudu je predstavila i Turistička organizacija opštine Žagubica, a proizvode proizvođač rakije Miodrag Lazić i pčelar Maško Tomić iz Suvog Dola. U Malom Crniću održana je Skupština opštine Malo Crniće, na kojoj je raspravljano o programu optimalnog organizovanja auto-taksi prevoza na teritoriji ove opštine, kao i poveravanju obavljanju komunalne delatnosti, sakupljanja smeća i drugog otpada javnom komunalnom preduzeću Čistoća iz Malog Crnića. Odbornici su na današnjoj sednici doneli i odluku o prestanku mandata i imenovanju direktora Doma zdravlja u ovoj opštini. Svečanost povodom 50 godina postojanja i rada Udruženja zdravstvenih radnika Braničevskog okruga održan je u svečanom salonu Skupštine grada Požarevca.
Ovim povodom su dodeljeni jubilarni znakovi članovima koji su učestvovali u osnivačkoj skupštini udruženja daleke 1967. godine, kao i predsjednicima koji su dugi niz godina uspešno rukovodili, a zaslužnim članovima u znak priznanja i zahvalnosti za izuzetan doprinos u razvoju i stručnom radu udruženja dodeljene su zahvalnice. Nakon jubilarnog dela svečanosti dodeljene su zahvalnice srebrni i zlatni znakovi članovima povodom Dana sestrinstva. Svečanost su ulepšali učenici medicinske škole i folklorni ansambl Kulturno-umetničkog društva Požarevac. Svečani prijem Internacionalnog umetničkog udruženja pesnika iz Italije organizovan je u holu Doma kulture u Kostolcu. Od kolega iz televizije Homolje stigao nam je sledeći prilog. Narodna biblioteka Ilija M. Petrović raspisala je 9. nagradni konkurs Slobodan Stojanović za najbolju neobjavljenu dramu. Konkurs je otvoren do sredine avgusta. O dobitniku nagrade odlučivaće stručni žiri, a nagrada obuhvata objavljivanje drame, dodelu povelje Slobodan Stojanović i novčani iznos. Radove treba slati u 3 primjerka pod šifrom do 15. avgusta tekuće godine na adresu Narodna biblioteka Ilija M. Petrović, Drinska 2, 12.000 Požarevac sa naznakom konkurs za dramu. Rešenje šifre dostavlja se uz tekst u zatvorenoj koverti. Rezultati konkursa biće objavljeni do 30. septembra tekuće godine. Komediju Od A do Da u režiji Sidore Goncić, publika u Požarevcu, imaće priliku da pogleda u sredu 31. maja u sali Centra za kulturu Požarevac. Karte su u prodaji po ceni od 500 dinara. Početak predstave je zakazan za 20 sati. Radnici autotransporta pobednici su radničko-sportskih igara koje su se juče održale u Požarevcu. Na igrama su se takmičili radnici iz državnih preduzeća i ustanova sa teritorija grada Požarevca. Prvo mesto u malom fudbalu osvojila je ekipa Prima, drugi je bio autotransport, dok je treće mesto zauzela ekipa Pošte. Turnir u odbojci osvojila je ekipa Policije, drugo mesto zauzeli su radnici iz Prosvete, dok je treća bila ekipa Teko Kostolac. U takmičenju u stonom tenisu u muškoj konkurenciji bila je najbolja ekipa Kostolac usluge, drugi su bili takmičari iz autotransporta, dok je treće mesto zauzela ekipa parking servisa. U ženskoj konkurenciji najbolje se pokazala ekipa Zavoda za javno zdravlje, drugo mesto zauzelo je tim Prim, dok je treće mesto pripalo takmičarima iz parking servisa. Gradonačelnik grada Požarevca Bane Spasović upriličio je svečani prijem u salonu gradskog zdanja za predsjednika Olimpijskog komiteta Srbije Božidara Maljkovića. Rukometni klub Rudar Kostolac u sredu 24. maja u 19 časova igra prvenstvenu utakmicu Superlige Srbije protiv ekipe rukometnog kluba Partizan Beograd. Pozivamo ljubitelje rukometa da dođu na utakmicu kako bi svojim navijenjem pomogli kostolačkim rukometašima da ostvare još jednu pobedu. Prema prognozi vremena za narednih 7 dana do petka će biti promenljivo oblačno i svežije vreme s čestom pojavom kiše, pljuskovima i sa grmljavinom. Od subote je pretežno sunčano, popodne i uveče uz lokalni razvoj oblačnosti sa ređom pojavom kratkotrajnih pljuskova i grmljavinom uglavnom na jugu, istoku i planinskim predelima. Temperatura će biti u postepenom porastu. Poštovani gledalci, pratili ste centralne vesti televizije Viminacijom. Budite i dalje uz naš program. Prijetan dan!